Ko zna više? Nemanja je odmah naredio da mu dovedu učitelja Vasilija. Potraga za njim je potrajala, a onda ga obavestiše da je on u biblioteci i da moli župana za odlaganje razgovora. Jednostavno, treba mu malo vremena da se sabere, zato će doći kasnije. Nenavikao na neispunjenje svog zahteva i znatiželjen da sazna čime se to učitelj tako važnim bavi, Nemanja odlazi u biblioteku i zatiče uvaženog Vasilija gde sedi na podu okružen brojnim knjigama. Samo sam proveravao nešto o čemu mi je vaš sin juče pričao, reče uz uzdah, a onda dodade. Uverio sam se da je sve tačno. Neće taj nikad što nasumično reći. Znanje mu je pouzdano, mnogi su to već potvrdili. Tu nastupi prekid u razgovoru. Obojica se prepuste svojim mislima. Tišinu ipak prekide Nemanja. Nego, uvaženi Vasilije, razgovarao sam sa sinom. Nameravao sam da ga prekorim, misleći da te je možda i nehotično povredio. Učitelj odmahnu glavom. Ni govora. On je uzvišena osoba. Ne bi to nikad sebi dopustio. Osim toga, predamnom sve najlepše govori o svom učitelju. I to znam. Veliki župan upire u sagovornika začuđen pogled. Znači, među vama je sve u redu. Sve, do sitnica. Voleo bih da znam zašto si najavio odlazak. Vasilije Grk uvuče glavu u ramena. Snebiva se da odgovori. Onda progovori tiho. On sve zna bolje od mene. Nemanja odmahnu. Ma i od mene. Ne treba se mučiti oko toga. Ali, visoki župane, vi me plaćate za poduku, a trebalo bi da plaćam ja vama. Svakoga dana od vašeg sina saznam nešto novo, što posle danima proveravam po knjigama. Onda se Nemanja uspravi, malo pognu, kao uvek kad donosi kakvu važnu odluku. Onda progovori odlučno. Vi ste njegov podsticaj i uzor. Ne mora učitelj da večito drži duga predavanja. Ne napuštajte dvor. Onda se okrenu i ostavi začuđenog Vasilija u društvu razbacanih knjiga. Skupljači retkog bilja. Rastko je bio miljenik cele porodice. Veliki župan Nemanja i njegova supruga Ana, ljudi u godinama, mislili su da više neće imati dece, a onda je došao Rastko kao sam Božji dar. U svemu se razlikovao od ostale dece. Izgledom lep, onako kako sam Bog zna nekome lepotu da podari. Bistar, kao kad samo nebo nekome svoju mudrost daruje. Dobar, kao da je iz Evanđelja iznikao. Sve skupa osvajao je sjajem sopstvene ličnosti. Nema toga ko pri prvom susretu s njim nije bio zadivljen onim što je iz same pojave izbijalo. Iako je imao najlepšeg konja, Rastko nije u rano jutro, poput ostalih vlastelinskih sinova, išao na jahanje. Radije bi trčao kroz šumu ili brzo koračao ako neko pođe s njim. Tada se uvek pri hodu razgovaralo o nečem značajnom. Učitelj Vasilije je najčešće morao da prati svog učenika pri jutarnjim šetnjama. Tada su vođene duge rasprave o svemu što ih je okruživalo, drveću, izvorima, stanovnicima šuma, a naročito o biljkama, čijim je lekovitim dejstvom mladi princ bio oduševljen. Oni imaju sopstveno znanje i posebnu pamet. Onih koji poznaje ne mora brinuti za svoje zdravlje. Trave će ga čuvati od svake bolesti. Treba biti oprezan, nisu baš sve korisne, opominjao ga je učitelj Vasilije. Neke znaju da budu opasne, čak smrtonosne, pune su otrova. To bi se desilo ako neko koristi samo njih, i to često. Kad se izmešaju s drugim biljkama i one postaju lekovite. Čak ponajviše. Rastko je o lekovitom bilju dosta čitao, a oslanjao se i na iskustva starijih ljudi s kojima je često razgovarao o tome. Jedan od njih je sveštenik Jovan, u čiju je malu crkvu princ Rastko redovno svraćao pri jutarnjoj šetnji.
da vidimo čime vas je sve ovog jutra priroda počastila, govorio je dočekujući drage goste. Onda su Rastko i Vasilije vadili iz svojih torbica nabrano bilje da bi potom razmenjivali znanja i iskustva. Vidim imate dvolistu preslu, iznenadi se jednom Rastko, posmatrajući biljku ostavljenu da se suši pred crkvom. Donese mi je Mirina, devojče iz sela. Ima srećnu ruku, uvek pronađe vredno bilje. Pre povratka, mladi princ je redovno ostavljao prilog crkvi. To je bila njegova plemenita navika od koje nije odustajao.